U svakom slučaju da sam dirnut ovom ukazanom počasti od fudbalskog kluba Polimlja, šta da kažem, na čemu da krijem zadovoljstvo, jer u svakom slučaju ovako je jedna čast je vrlo značajna za mene. Sport kao grana društvene delatnosti je delatnosti izuzetno značajna, znači za sve opštine, za gradove, za državu, i o tom je nesporno pričati. A što se tiče prijepoljskog sporta, temelj prijepoljskog sporta je upravo fudbalski klub Polimlje. Ono je nešto što je, fudbalski klub je izuzetno značajan za sport i nesporno, znači koji traje već 87 godina, da ga trebamo svi podržavati i održavati. U svakom slučaju i opštinsko rukovodstvo i prošla i buduća se zalagala za to. Što se tiče lično mene i mojih kolega, znam da ćemo dati sve od sebe upravo i da sporta i fudbalski klub imaju svoje pravo mjesto. Radit ćemo na tome i u buduće. Hašimbegović je naglasio da će i dalje sa svojim saradnicima nastaviti da pomaže ovaj klub koji je ujedno i stožer prijepoljskog sporta. Mi ne krivo zadovoljstvo što je naše Polimlje sada prešlo iz jednog najnižeg ranga u viši rang i sigurno je da Polimlje treba da zauzme svoje pravo mjesto. Da i ova pozicija nije ona koju Polimlje zaslužuje. Ono što smo mi uradili jeste da smo stvorili idealne uslove za rad na našem fudbalskom terenu i na našem stadionu, i ne samo za fudbal nego i za druge sportove, i mi ćemo to svrsishodno pomagati. Posle dva odigrana kola u zoni Drina, Polimlje ima polovičan učinak.